Bilo je ovakvih pokreta u 80-ima koji su izmišljeni. Kao ti dođe kid na ulaz u disco klub i vidi na šanku svog frenda i mahne mu, ej! Ej! Ovo je njemu mahne, ej! Onda dva soma ljubi digne ruke! Ej! Na drugu ruku! Da vidim ruke! Čuj! Nikad niste obrijali pazuhe. Nemojte, molim vas. Vi možete ovo prodajći. Znaš, ne velim, ona je moja frendica. Ali možete i provjeriti da li se čujete. Laganim okretom glave u desno ili u lijevo. Idemo ruke. Poželite ćemo sutra. Nastavimo. Nadam se da je vi Bože gore drži ruke u zraku. Za njih većinu znam da bi ukazali.